pobeda! Dragi Mitrovčani, zahvaljujući vama, vraćamo vam vašu opštinu. Vraćamo je ponovo u srpske ruke. Da se vi pitate, da vi odlučujete gde ćete da živite, kako da se zovu ulice, kako da izgleda naš grad. Zahvaljujući vama, vašem poverenju, zajedno sa ovim odbornicima, vraćamo vam opštinu. Da vi rukovodite njom, da se vi pitate. Hvala vam na ukazanom poverenju. Čeka nas jako puno posla. Mnogo rada. Budite strpljivi, jer za velike promene i za velike dela treba vreme. Još jednom hvala vam svima, svi zajedno u nove pobjede. Srbija!